I ćao svima, dobrodošli svi u moj novi video. Danas vam snimam novi video, a kao što vidite po naslovu, u pitanju je vlog s mora. Došao sam u Crnu Goru i poželeo sam i vas i YouTube i zato bih voleo da vam snimim šta ću ja raditi ovih dana na moru. I tako, možemo da počnemo. I naravno, ja ne bih bio ja kad ne bih nešto zaboravio. Zaboravio sam da vam ispričam kakav je plan za danas. Ovako, sad smo doručkovali, treba da idemo na plažu. Posle plaže se vraćamo u apartman, opet ćemo da jedemo i možda večeras izađemo u grad, a možda i ne, dogovorit ćemo se još. A sad idemo na plažu. I ovako izgleda pogled sa naše terase. I konačno smo stigli na plažu. I ovo je bazen u kome se održava pena party. Kreće oko 6 sati i da, morao sam da utišam zvuk zbog copyrighta. Ovo vreme u Crnoj Gori varira. Čas je toplo i sunčano, a čas je kišovito, tmurno i nikako, i tako naizmenično. Ali šta da se radi, šta je tu je. I gde ste? Ipak smo izašli u Budvu, malo ćemo da šetamo i snimat ću vam sve što budem radio. Vidite šta imate od magneta, koštuje 2 evra. I dok smo šetali po Budvi, naišli smo na jednu devojku koja radi ove tetovaže koje nisu trajne. I ja sam odlučio da istetoviram horoskopske znake. Istetovirao sam vodoliju kao svoj znak i ribu kao svoj podznak. I dobro jutro. Danas je novi dan. U Budvi nisam ništa snimao drugo osim onog, zato što nije bilo ništa zanimljivo. Jeo sam sladoled, ali ono, to nisam htio da vam snimam. Danas idemo na plažu i vozit ćemo se brodićem. Možda, i ronit ćemo, snimat ću vam dok ronim, imam onu zaštitnu foliju za telefon, u koju ubacite telefon i možete da ronite i da snimate dok ronite, tako da je to super. I eto, to su neki planovi za danas. I stigli smo na plažu, ja sam već jednom bio u vodi, izašao sam iz vode, evo samo da vam pokažem pogled. Sad idem do kafića da vidim šta ima tamo, a posle ćemo roniti, snimat ću vam i pokazat ću vam morsko dno. Да,
Ako neko želi da nauči kako da roni, na moru u Crnoj Gori imate taj kurs. Ovako izgleda ronilačka oprema. Tamo su tobogani, ali to su tobogani za decu, tako da ništa, imate ono tamo, ali plaća se. Samo da vam pokažem ovaj ananas koji smo kupili. Tražili smo ovde na plaži da nam ga naduvaju i naduvali su nam ga besplatno. A ja sam hteo da im ponudim 1 eur, ali nisu hteli ništa da uzmu. Ja sam izašao iz vode, sad čekam ove moje da se spremimo i idemo gore u apartman. Kao što vidite, ošišao sam se i frizerki bih imao nešto da poručim. Spalila si mi kosu i uzela 30 eura. Ja ću tebe da spalim cijelu i to za džabe. Šalim se, nije to tema, nego bih voleo da vam ispričam jedan veoma zanimljiv događaj koji mi se desio danas na plaži. Ovako, došli smo na plažu i tamo smo se kupali, jeli sladoled i šta sve već. I jedan čovek je doveo majmuna sa kojim ste mogli da se fotografišete, ali je koštalo 5 eura. I okej, ja sam hteo da se fotografišem sa majmunom i jesam. A onda kad ga je uzeo vlasnik, ja sam hteo da ga pomazim. A majmun ovako grize svoju ruku, kao pokazuje mi da hoće da me ujede. I njegov vlasnik je rekao da je star 14 godina i da je agresivan. Tako da ništa, ali ubacit ću vam sliku, hteo sam da vam snimim, ali nije mi dao zato što neće da se snima taj čovek. Ćao svima ljudi, javljam vam se nakon dugo, dugo vremena, kada je sve gotovo nažalost. Ako gledate ovaj video, znajte da je on snimljen u avgustu mesecu, a ne znam kad ću ga postaviti. Uglavnom, vratio sam se kući. Nastavljamo sa starim videima, sa tematskim, samo da vam kažem utiske. Na moru mi je bilo prelepo i nadam se da ću ići i sledeće godine. A nisam snimao posle onoga zato što nije bilo ništa zanimljivo. Uglavnom, to bi bilo sve od ovog videa, nadam se da vam se svideo, a mi se vidimo u sledećem. Ćao!